A borba 25-godišnje Božane Bojbaše počela je još 2014. godine kada je prvi put operisan primarni tumor benigni ameloblastom. Posle nekoliko uspešnih operacija, nažalost, postavljena je dijagnoza metastazirajućeg malignog ameloblastoma sa BRAF mutacijom stadijum 4. Sada je potrebna naša pomoć, zato ovog jutra razgovaramo upravo sa Božanom Bojbašom koja nam se javlja iz Sopota. Dobro jutro, draga Božana, hvala ti najlepše što govoriš za naš program. Kako se osjećaš ovog jutra? Dobro jutro i vama i hvala vam što ste mi pružili priliku da se čujemo i da se obratimo ovako široj javnosti. Ja sam poprilično dobro, sada još verovatno da kažem i bolje. U suštini počeo je novac da se prikuplja, pa je taj teret mi je pao sa srca, tako da se bolje osjećam dosta. E, to je lepo čuti. I hajde samo ukratko, tvoja borba sa tumorom traje već godinama, tačnije od 2014. Kroz šta si sve prošla za tih punih 8 godina? Jeste, evo, prvo ta operacija, prva je bila dosta komplikovana. Prvo, da kažem, bila sam dosta mala, pa mi možda to i nije toliko teško palo, ali svakako mojim roditeljima jeste. Druga operacija je bila predprijemni za farmaciju, pa sam eto u toj svojoj brzini nisam toliko mišljala o tome. Međutim, ova posljednja, treća je bila dosta onako zahtjevna, oporavak je dugo trajao. Radili su mi rekonstrukciju vilice i to uz pomoć fibule iz noge. Pa je to onako bilo dosta zahtjevno, ja sam tako, malo sam brza pa volim da je trčim vamo, trčim tamo. A to mi je dosta sve bilo nemogućeno zbog toga, ali dobro, pregurali smo i to, hvala Bogu. I ja sam pravo da vam kažem, mislila, to je to, gotovo, tako su mi lekari rekli. Pa benigni tumor, pa nije to toliko strašno, ali eto, ipak nakon, eto, što vi kažete, 8 godina, u stvari nakon 6, jel te se vratilo ovo čudo, ali došlo je na glavu, to je stvarno bilo poprilično nemoguće, jer benigni tumor, to ne bi trebalo da metastazira, to je ono što svi znamo. Međutim, eto, nažalost, to je ispalo da nije bilo benigno, već da je maligno. Ovim putem zato želim da apelujem, eto, da iskoristim priliku na sve one koji su se susreli sa benignim ameloblastomom da češće proveravaju svoje tijelo. Meni na to nije bilo sugerisano, ali eto, da iskoristim ja priliku pa da sugerišem ostalima. Jednostavno je jako velika sličnost između tog benignog i malignog tumora i desi se da lekari pogreše, da ne sugerišu na tako nešto. Ali eto, ja sugerišem redovan skener pluća, ne znam, na 6 mjeseci, na godinu dana, to bi bilo sjajno. Čisto eto da proverite svoje tijelo, da budete sigurni da je sa vama sve u redu. Jer meni na to nije bilo sugerisano, kao što sam rekla. I ispalo eto da sad sam imala tu metastazu na mozgu, na moždanoj ovojnici. To je, hvala Bogu, uspešno rešeno. Ali, nažalost, eto, imam i na plućima. Sva sreća, eto, postoji ta BRAF mutacija. Ne znam da li si iko ikada radovao mutaciji kao ja. Ali eto, hvala Bogu, postoji lijek, samo što je naravno skup, to je mačka sa dve oštrice. Ja se nadam da ćemo uspjeti da skupimo, do sad sam stvarno dosta skupila i prezahvalna sam svima koji su na tome učestvovali i koji redovno na tome učestvuju i sada i pozivam da i nastave tako. Kako da pomognemo Božana ovog jutra, svi da taj osmeh tvoj, ajde da vidimo osmeh još jednom, daj taj osmeh da vidimo Božana. Joj, hvala Bogu, lepo su mi radili u vidicu pa mogu da se smijem, pravo da vam kažem, ali čini mi se da bi se ja smijala i da nije tako, tako da šta znam, to mi je valjda priroda. Svima nama treba to da bude priroda, posebno ljudima koji se bore sa ovakvim stvarima, mislim da je smijeh lek. Tako da, eto, držite se svi koji ste u ovoj situaciji ili, ne daj Bože, goro ili, hvala Bogu, bolju, eto, tako da kažem. Javljaju li se ljudi sa sličnim problemima? Javljaju mi se i sa sličnim problemima i čude se naprosto kako je to moguće, to nikada nisu čuli, ali to je nešto što je poznatije u inostranstvu nego kod nas, moram da kažem. I ja kad sam tako, pošto studiram farmaciju, pa sam malo tako čačkala, što bi ja rekla, po literaturi, i pronašla sam stvarno, pa ne tako mnogo slučajeva, ali dosta sličnih kao moj slučaj, s tim što niko nije imao metastazu ovu na moždanoj ovojnici, eto. Ali dobro, nema veze, mora u nečemu da se bude prvi, ja tako uvijek kažem. Moram sad, moram da te pitan kako ti taj duh svoj tako neguješ, znači ja želim, znači ovaj razgovor da se ja pitan trajao bi ceo dan danas, jer svi naši problemi u ovom trenutku uopšte nisu problemi, pravo ti kažem, ti imaš problem, a kako neguješ, što uspevaš da održiš tu energiju? Pa ja ne znam, ja nekad pomislim da možda ja nisam baš sasvim normalna, ili da nisam možda svesna svega ovoga,
ali s druge strane, pa ja previše volim život, imam super porodicu, super dečka, prijatelje, jednostavno imam razloga da živim, a kad imate 25 godina, stvarno je nekako šteta da ne živite, mislim, tek sam se rodila što moja baba kaže, tako da jednostavno hoću da to zaživi u meni taj duh, negujem ga, jednostavno srećom ga negujem svakodnevnim aktivnostima koje me čine srećnim, a sve ovo, kažem vam, sve ovo što mi se dešava sad u posljednje vrijeme, mislim da je sve to dobro, jednostavno, imala sam uvek veru u ljude, ali ovo mi je samo učvršćuje, eto tako da kažem, sve što ljudi rade za mene, to je fenomenalno zaista. I hajde, da sada ti i ja sa osmehom na licu da uradimo nešto. Koliko je sredstava tebi potrebno da bi ti taj osmeh zadržala i da bi dobila terapiju koja će ti pomoći da nastaviš? Meni je potrebno oko 10.000 eura mesečno. To je, da kažemo, ta doza za mjesec dana. Već sam rekla da su dosta skupi lekovi, ali prvo mi je potrebno za 3 mjeseca što smo, hvala Bogu, skupili, a zatim nakon svaka 3 mjeseca provjeravamo efikasnost. Tako da to može biti potrebno i godinu dana, može biti potrebno i više. Ja se nadam da neće, ja mislim da ja sa mojim duhom to mogu za godinu dana da sredim, tako da eto, pošaljite poruku svi oni koji ste mogućnosti. Molim vas da vidimo mi Božanu sada. Lepo, Božana, ti i ja u kadru zajedno, 3-4 sad. 1-4-3-9 na 30-30. Tako je. 1-4-3-9 na 3-0-3. 1-4-3-9 na 3-0-3-0, tako je. 3-0-3, da, da. 30-30. Evo, sad, 1-4. Ali toliko smo često ponovili da i ja, pravo da vam kažem, zaboravim koji je broj. Onako kad se često ponavlja. Također, ukoliko je neko, naravno, mogućnost, imamo i dinarski račun, i devizni račun, također putem ovde. PayPal. Yes. Biće ovaj razgovor dostupan i na našem YouTube-u, tako da koliko god hoće da upozna predivnu Božanu Bojbašu. Hvala vam puno. Ajde, Božana, pa da se skupe ta sredstva, da izađeš još jača iz ovog problema, pa da onda imamo i mi ovdje neku vezu u apoteci kad nam nešto zatreba. Jeste, znaš kako naravno, mi to gledamo, sve ćemo, nije nikakav problem. Imam ja dosta i kolega, tako da sve ćemo ove veze da potegnemo, ništa ne primi. Hvala tebi, najlepše što si nam Hvala vam. Ulepšala, hvala, stvarno jutro svojim osmehom. Hvala vam i vi ste meni također što ste mi ovo omogućili, tako da ja sam ta koja treba da se zahvali. Hvala vam. Znači 1-4-3-9 na 30-30. Hvala Božana, a vi imate... Hvala vam puno. Hvala ti, najlepše.